stoji, a? Ne treba noge vezati, ovo je pametno. One samo podrke dole, ko u jaju. Znači stanje glavnije što se tiče pečenica. Ako to ti tako ispečeš... Biće. Mičko, kombinirke imaš tu, Mičko. Daj samo loži u vatru kad već stavimo pilu vatru. Gori i dvoje još ima. Evo majster. U redu. Da se noći tu nešto pravio, ne bi on nisam ne. Izvolite. Šta to dijeliš, mogu li ja Ako dobiti? nešto vatra uspjela, ne primećujete? Ja, ona će izgoriti, ja nema šta ti peći na njoj. Neće biti kilo. Dole ispeće brzo, nema nogu. Da li da mu kažem? O soli nikad očima vidla. Čuje. Vidi cuke, snježe, vidi kako. Sad mu se može odvrnuti. Da se ne kući samo. Milca. Ne slikaj mu noge, e. Pa noge islikava. A treba reći ona spotne oko. Enakvi je. Ti ne možeš tome Evo ništa žuti, lijepiti. inače. Stać! Okrećeš, a ona stoji u njih. Neće. Probit će kroz ove, ima rupe. Evo je pečenica srbijanska. Ekser će on zabiti. Neće. Neće biti. Aj, vode, on je Pa nisam u šepovu snimati. Ajde tamo skinu dvije bedrenje. A nije trebao, ima i nama je on donio takvom su i oni Ovo je zašli. Ovo je CO2 tica, jest pjenica, dobro si A, A šta je sad tim noge? Ove znači probu, kum je samo morao probu. otići, nije bila pečenca gotovo. evo, Kum je morao otići dok nije bila pečenca gotovo. to CO2 aparata, jest. Ima kod kuće jedan CO2. Jedna Nije, CO2. ovo je, on je odvezao svoju pečenicu, ovo ti je... Gotovo, ajmo pakovati. Ajmo kući. Više šinderima. Nije zima. Ljudi! To mene je briga kad će prava se naražan. Ovo je nama Neco donio na apo. Koja je moja pečenica? Biraj. Jes, dobra je, Roko. Neću ja, šta je? Jonka, bre, vidjeli. Šta je Mića? Prava srbijanka se. Otvori. Original. Ajde, živi. Pali motor, pali motor. Pali Meco motor. Još malo spusti zadnji kraj meca. Zadnji mora obavezno dolje i to ti neće. Ja. E tako, a? E sad će ti ono zakapnut. E sad sjedaj A je li meca. zaključano? Ja, pa mora se na ono i ovo nabijati, ali morat ćemo i ovo... Nema problema, ono ćemo staviti. I kada ide ovaj jedan vojnik što je bio vozač kod njih, dođe Ruković, znaš, i tek vidio ovdje, mali, 3000. I kaj je baciti ovo duša. Ok, ja 50 metara vodim. I kaj ja ovo neki rov čovječ, burazom tad ranjen, jedan je poginuo s ticim, taj je vozač poginuo što se rukovo. Rekao se je poni burazom ušao.